Ćao društvo, dobrodošli u još jedan video. Po samom naslovu možete da vidite da se u ovom videu radi o novoj tehnici, novija tehnika koja se zove X-Gel tehnika. U pitanju su specijalne tipse i vidjet ćete sam postupak kako se radi sa ovim tipsama. Naime, originalno pakovanje, to je originalan set, koji je američki set, se u Srbiji još uvek ne nalazi, nema da se kupi originalan set. Inače, u originalnom setu vi dobijete malu lampu, dobijete tipse, pripremne tečnosti i gel. Ova je nešto lakša u principu tehnika i ja, pošto nisam uspela da nađem originalno pakovanje nigde, ja sam sa AliExpressa poručio ove tipse koje su meni stigle. U pitanju su tipse za znači tehniku X-Gel. Tu su tipsice, ovo je balerina u pitanju. Ja imam još kod sebe i badem. One su poređene apsolutno isto numerološki kao što su i klasične tipse, s tim što ova cela tipsa, već uzeti jednu, ovu najveću, da vi možete da vidite kako to izgleda. Ove tipse su u principu namenjene da se postavljaju od zanoktice, znači idu skroz do kutikule i preko kompletnog nokta. Znači, ovako izgleda tipsa. One su dosta savitljive, znači imaju tu mogućnost savitljivosti. Već su pinčevane i imaju blag apeks koji je već izgrađen na samoj tipsi. Koliko sad vi to, ajde ovako možete da vidite taj sam apeks. I mi ćemo pokušati da vidimo da li ovo radi, da li sa ovim tipsama sa AliExpressa može da se uradi ova tehnika. Ja kod sebe od materijala, pored samih tipsi, imam i Nail Prep, Masterline iz Deprimatic Shopa, tu nam je Bonder, tu nam je CLG baza koju ćemo postaviti na prirodan okat i zatim ćemo raditi sa NG Element Cross Gelom. Da vidimo da li to funkcioniše. Otprilike ja znam da meni na kaži prstu leže neka petica. Sad ćemo vidjeti da li je tipsa iste veličine kao što je i klasična petica ili nije iste veličine. Uzet ćemo samu tipsu, postaviti je do kutikula i kad je pritisnemo, da, lepo pokriva kompletan okat, jeste petica. Ajde, ja ću ovako ovim prstom pridržati da vi vidite, u pitanju je balerina, izuzetno lep oblik, znači lepo urađena tipsa. Ovo su tipse novih generacija, ja ću raditi na ovom prstu, na srednjem i na domalom. Na domalom prstu i na kaži prstu mi leže ista tipsa, petica, a treba će nam šestica za srednji prst. Ono što definitivno se još koristi u samoj ovoj tehnici jeste jedna štipaljka koju ću vam ja sad pokazati. Naime, ta štipaljka je plastična. To je štipaljka koja se koristi prilikom rada dual forme. Ta štipaljka izgleda ovako, znači sa jedne strane ima ovu uvalu, sa druge strane je ravna. Naime, čemu ona služi? Kada se postavi sama tipsa na sam prst sa gelom, ona će početi da se podiže, što je potpuno normalno. Tako da je mi sa ovom štipaljkom fiksiramo da ona stoji u mestu i da zajedno sa ovom štipaljkom ona ide u lampu i ovako se sunča. Znači ona drži tu tipsu u mestu. Za početak tipsu imamo. Ono što ja znam da treba da se uradi jeste da se ova tipsa izmeri na noktu, što smo mi uradili otprilike da vidimo deo gde leže na prirodan nokat, ajde da kažemo to je otprilike ovako, i trebamo taj deo da malo matiramo sa unutrašnje strane. Ja ću koristiti električnu turpiju i valjkasti Salexov nastavak i malo ćemo da matiramo unutrašnji deo te turpije. Ovo možete da uradite i manualno turpijom klasičnom. Ajde probamo manualno klasičnom turpijom da vidimo da li ćemo moći sa njom. Pretpostavljam da ćemo moći ovako ivicom da sredimo taj deo koji leže na prirodan nokat, a deo koji leže na sam nokat, to jest deo koji je dužina, ne morate da matirate, da bi bio providen ako vam treba za neki
specijalan dizajn. Mislim da ovo... Ok, da, tačno sam ubo. Super. Naravno, možete raditi sa cover gelom. Pretpostavljam, u originalu u setu dobijete providni gel i u setu su svi gelovi pripremne tečnosti u ovakvim bocama. Tako da je builder gel u boci i to se zove builder in a bottle. Tako da oni imaju taj način. Mi još uvek toga nemamo u Srbiji, koliko ja znam. Prvo ćemo postaviti sam nail prep na nokat, da dehidriramo nokatnu ploču kompletno. Kada on ispari, postavit ćemo bonder. Ja nemam nešto masno nokatnu ploču, neće mi biti potreban kiselinski primer. Ako vam je nokatna ploča malo masnija, možete staviti kiselinski primer, pa posle njega postaviti bonder, a ja obično to završavam sve bonderom. Tako da postavljamo sada bonder na nokat. I zatim ćemo na prirodan nokat postaviti bazu. Ovo je CLG baza koja se postavlja ispod violet gela. Možete naravno koristiti i sam gel, ali prosto mislim da je ovako lakše, to i meni, a i vama. Tako da, polako ćemo postaviti bazu na sam nokat. Vodite računa, naravno, da ne pipnete za nokticu. I ovo ćemo sunčati na 60 sekundi ovu bazu. Pošto vidio sam da tako u originalu isto rade. E sad, pošto mi nemamo originalno pakovanje, mi ćemo se pretvarati da pratimo njihove korake. Doduše, on ima jednu malu lampicu koja se dobije u pakovanju, portable lampica, koja je odlična u principu, ali pošto je mi nemamo, mi ćemo ovo sunčati u našoj klasičnoj UV LED lampi. I zatim ćemo da postavimo gel. Gel se postavlja unutar ove tipse i zatim sve to zajedno lepimo na sam nokat. Ono što jeste specifično za ovu tehniku jeste da preko ove tipse ne ide ništa. Znači nema gelova, ostaje samo tipsa i vi možete da je buffer turpijom, blok turpijom matirati i mažete bilo koju boju. Probat ćemo da vidimo da li to zaista radi, da li to može, da li je nešto što je nosivo. Ja, nažalost, neću moći da držim ove nokte 3 nedelje da bi proverio izdržljivost svega ovoga, ali ću držati par dana i raditi sa njima, čisto da vidim da li će se nešto odvojiti, koliko je to stabilno. Tako da ću u nekom od sledećih videa vam reći moje mišljenje o ovoj samoj tehnici, da li to zaista radi i koliko je ok u stvari sa ovim tipsama. Vidim da su na AliExpressu izuzetno dobro uradili ove tipse, nemaju nikakve greške, dosta su čvrste, koliko treba da budu, imate od 0, čini mi se, do broja 9, do 10-ke čak, ok. Znači imamo i 0 i 10-ku, dobar je asortiman i kao što sam već rekao imam i tipse koje su u badem obliku. Osunčali smo to, sada ćemo uzeti gel i nanećemo ga unutar ove tipse. Ja ću samo prebrisati četkicu pre nego što krenemo da radimo. Postavit ćemo tanak sloj gela i zatim ćemo uraditi malo deblji deo u centralnom delu tipse koji će leći na sam prirodan nokat. Tipsa je dovoljno dugačka, vi je kasnije možete kratiti. Znači, postavljamo bazu na ovaj deo nokta koji ide na prirodnu nokatnu ploču i zatim ćemo tu preko toga dodati još jedan deblji sloj samog gela u centralnom delu. Naravno, vodite računa da ivice fino popunite, da vam se nigde naravno ne bi podigao materijal kada postavite gel na sam nokat. Veoma je slično dual formi, kada se radi dual forma, slično je nanošenje materijala. Tako da,
Možemo da probamo, da vidimo kako će biti. Znači, krećemo od same zanoktice, stiskamo na dole. Nemojte to raditi kao kad lepite tipse od dužine ka zanokticama, nego od zanoktice ka dole. Postavljamo blizu zanoktice, lagano stiskamo gel da izađe i puštamo samu tipsu. Evo, ono kreće da se diže, tako da sad ovaj deo koji sledi morate uraditi jako brzo. Postavljamo, uzimamo štipaljku i zatvorimo štipaljkom samu tipsu. Štipaljka je providna, tako da možete tipsu da vratite i vidite kroz štipaljku da li trebate da je postavite. Kada je sve spremno, idemo u lampu na 60 sekundi. Da vidimo da li će to uspeti, ova naša misija, da li će se lepo zapeći, mada ne bi bilo razloga zašto ne, zato što tipsa providna i svetlost može da probije kroz providnu tipsu, tako da ne vidim zašto bi postojala bilo koja problematika. E sad, neki strani tehničari obično srede malo električnom mašinicom, to jest električnom turpijom oko zanoktica, taj deo, i opet poguraju zanoktice pre mazanje boja, neki mažu direktno boju. Ja sam više za ovaj prvi deo da se malo sredi aparatom taj deo oko zanoktica, čisto da bi to izgledalo prirodnije, naravno. Ali je super stvar što imaju čak tipse i lepu ravnu stranu, to jest ne idu onako papagajski kao klasične tipse, nego su ravnije sa strane, što je odlično, izgleda kao izliven nokat. Radujem se ovome, čekao sam ove tipse ne znam koliko dugo, u stvari one su stigle poprilično brzo iz Salija, mislim da je stiglo za 3 nedelje da su stigle tipse, ali sam ja planirao dosta dugo da isprobam sve ovo i da vidim koliko će mi trebati vremena da uđem u ovu samu tehniku. Istraživao sam iz prostog razloga što još uvek kod nas to ne postoji. Bar ne u originalnom pakovanju, kompletnom, postoje verovatno neke tipse, da li su ove pa neko to preprodaje ili su neke druge tipse, ne znam, ali cijelo originalno pakovanje te verzije još uvek u Srbiji ne postoji. Ja se nadam da ćemo ga ove ili sledeće godine imati, da ja mogu da kupim sebi i da mi to probamo. Vadimo ruku iz lampe i skidamo štipaljku. To bi trebalo da bude to. Ljudi, ovo je zaista jako čvrsto zalepljeno. Znači, ne može da se makne. Izgleda top. Mislim, izgleda jako fino, da budem iskren sa vama. Poprilično fino to deluje. Znači, zalepljen je fino nokat, ne može da se pomeri. Ima tu ravnu stranu, što mi se jako dopada. I ima taj blagi apeks koji je dovoljan, u principu. Oblik je jako lep. Cool. I znači, preko ovoga samo mažete boju, vi ste dobili nokat, ovo je dosta tvrdo da ona može da funkcioniše sa tim. Naravno, ovo možete skratiti, mi nećemo skraćivati ovo. Fino smo i oko zanoktice pogurali. Ćemo da gurnemo guračem da vidim da li imamo još mesta čak. Aha, ovde možda malo se samo izlilo, ali ništa problematično, samo ovde imam jedan deo, ovaj jako lep. Čak i skroz uz nokat se zalepila tipsa, nema onog stepenika ovde koji se pojavljuje, što mi se izuzetno sviđa. Naravno, ova tipsa mora se matirati da bi mogla da se premaže. Ali ćemo mi to sada da uradimo. Ja ću uzeti električnu turpiju, čisto malo da sredim taj deo. Uzet ćemo plamen. Da sredim taj deo sa ove strane koji imam. To je samo ovdje jedna mala mrvica, evo. Gelića, u stvari, koji je procurao ispod tipse, ali se nije zalepio za zanokticu, što je dobra stvar, tako da ne pravi problem. I matirat ćemo sve to zajedno blok turpijom. Ja sam uzeo blok turpije iz depila, imate razne. Jedna je strana jača, druga je slabija. I sad ćemo mi ovom finom turpijom da matiramo ovaj nokat kompletno, da bismo namazali boju na njega.
Jako se lepo i matira tipsa, da vam kažem. Znači, nema nikakav problem prilikom matiranja, ništa se ne pomera. Naravno, gradivni gel ispod mora da vam je kvalitetan. Oblik mi je prelep, ovo je balerina koju ja volim, ima ravne strane, znači savršena prava balerina. Ovo, ili vam na američkom coffin, ovaj oblik inače dobio naziv po mrtvačkom sanduku, a ne po balerini. Treba stvari zvati pravim imenom, jel da? Sada ćemo mi da uzmemo lepo i da namažemo gel u boji. Naravno, vi možete staviti i bilo koji gel lak preko ovoga, ne morate raditi gel u boji. Ja ću uzeti gel u boji, pošto ću verovatno nešto crtkam preko ovoga. Tako da ću ja uzeti ovaj beli Mega White iz Depil Medic Shopa. I namazat ćemo taj gel preko ovog nokta da vidimo kako će to da izgleda. Naravno, a ukoliko je vaš dizajn takav, vi možete ostaviti neki deo da je providan. Super je, jedino vodite računa, piše vam broj sa unutrašnje strane tipse da se to tu pokrije. Nekako, nešto možete da nacrtate ili sečete taj deo, skratite tipsu. Ako opet želite duže tipse, onda nekako dizajnirajte da vam centralni deo bude providan, čisto da se taj deo ne vidi. Mažemo beli gel u boji. Lepo se maže po tipsi gel, znači ništa ne klizi, ima lepu teksturu. Tako da ovo super jednostavna stvar da vam ja kažem, da se urade nokti. Inače, bio sam malo skeptičan, mislio sam da ovo neće da biva. E sad, ovo je bolja stvar dual forme, iz kog razloga? Zato što dual forme, tipse za dual formu su kao klasične tipse, imaju taj malo papagajski zavijutak na dole koji ja jako ne volim. Ja inače volim kad je tipsa ima ravnu stranu, kao što kada izlivamo nokat imamo ravnu stranu, nema nikakvih spuštanja i tako dalje. Naravno, postoje klijenti koji vole te papagajske nokte i vole kada im nokti idu na dole i ja to naravno poštujem. Svako ima svoje pravo izbora šta voli, šta ne voli. Ja sam neko ko voli izuzetno pinčevane nokte, opet imam klijente koji ne vole pinčevane nokte, tako da svako ima prava na svoj izbor. Sada ćemo da samo popunimo ovaj deo oko same zanoktice, da vidimo da li možemo lepo da odemo ispod kutikule, mada mislim da može, da, savršeno, nije uopšte gel dotaka. Ovde je naravno važna i praksa, mada ja ovo uzimam evo prvi put ispred vas, ali je važna praksa da naučite da postavljate tipsu da vam ne sklizne u samu zanokticu. Sad, pošto sam ja radio dosta dual formi u životu, tako da mi je ovo poznato, ali ako neko od vas nije ranije imao iskustva s tom, vodite, molim vas, računa da kada gurnete tipsu do zanoktice, bolje ostavite malo ispred nego da vam uleti u samu zanokticu i dotakne kožu, jer onda ćete imati jako veliki problem kasnije da odlepite taj gel od kože i verovatno će biti bolno, pošto su zanoktice već pripremljene i sečene i da se ne bi raskrvarili, imali krvi do kolena. Gledajte da budete jako pažljivi kad je reč o približavanju tipse do zanoktica. Vodite računa bolje da ostane malo više mesta, kao što sam rekao, i da vi to kasnije turpijom sve fino možete da sklonite. Ovo dobro drži na mojim izgrickanim noktima. Još uvek nisam prestao grickam nokte, znam da je to strašno. Znam da sam svima obećao da to neću raditi. Ali, dobro, šta sad? Boju sušimo 60 sekundi u lampi i zatim ćemo ponoviti boju, postavite top coat i ja ću nakon toga uraditi na ostala dva nokta. Isto s tim što ćemo postaviti jedan i badem, na primjer, da vidimo kako će to izgledati. Ovo sunčamo u lampi, mažemo drugi sloj boje. Kada je u pitanju
Mega white, ajmo malo da se dotaknemo i toga, znači beli color gel iz Depil Medic Shopa. Važno je da znate da se on maže u dva tanja sloja i da se svaki sloj pojedinačno suši na 60 sekundi u UV-led lampi ili UV lampi 2 minuta. Zašto vam ovo kažem? Zato što mi se dosta devojaka javlja i kaže mi, znaš, nešto nije u redu. I onda kad ja nju pitam šta, ona mi pošalje fotku da vidim od mojih učenica ako nešto pogreše možda eventualno u vežbi kasnije. A, događa se situacija da je u stvari namazan jednom deblje i tada postoji mogućnost, naravno ne mora da znači da će sigurno tako biti, ali postoji mogućnost da se taj gel... Stvore se neki određeni mehurići i onda vam to pravi problem. Tako da, Mega White društvo, dva tanja sloja, to je super, super pigmentisana boja koja je idealna za crtane frenčeve. Tako da, ja vam je toplo preporučujem, samo dva tanja sloja i bit će top. Samo da namažemo ovaj deo malo. Idemo lampom. E sad, dok sunčamo to u lampi, ja ću vam pokazati, naravno ovo su bile kofan, to je balerina, a ovde badem. Badem je, sad će ovo biti malo teže jednom rukom otvoriti, badem je čini mi se malo kraći, u stvari ne čini mi se, siguran sam da je kraći nego što je balerina. Neće da biva. Ovako na seku. Samo da izvučem. Eto. Badim je nešto kraći. Evo, izvući ćemo da vidite. Ali isto lep, zato što je pinčevan već oblik. I jako lep izgleda. Ovo je sedmica, da. Ali je kraći. Definitivno je kraća dužina nego što je sama balerina, tako da u principu, ukoliko sam ja video, možda grešim, ali ja sam video da se u američkom setu prodaje samo balerina. I u principu vi od ovog oblika možete namestiti idealan bade, možete namestiti kraću kocku, užu kocku. Opet, što se tiče AliExpressa, postoji još kraća kocka i postoji stileto. Ja to nisam uzeo, ili može se uzeti stileto pa se od njega praviti svi drugi oblici, jer on u principu najduži. Postavljamo top coat na ovaj nokat. Ja ću koristiti top coat broj 4. Postavljamo top coat. I mogu da vam kažem da ovo izgleda odlično, ja sam jako zadovoljan ovim. Ostavit ću vam dole u opisu videa ako vam nešto znači koliko su koštale tipse. Ovo pakovanje tipsi ima 100 tipsi u pakovanju, tako da mogu da vam ostavim i tačnu cenu. Čini mi se da je bilo oko 400 neki dinar, nisam siguran. Ovo je top. Ok, sunčamo ovu lampu i radimo ostale noktiće. Društvance, završio sam mi druga dva nokta, postavio sam balerinu zato što bi mi zbog nekog dizajna možda budu trebali svi identični nokti. Ja sam, pa da vam kažem, blago oduševljen ovim, u stvari, ovo stvarno dobro radi. Definitivno moj savjet za sve vas ukoliko probate ovo, jeste, bilo gde da ga kupite naravno, nije bitno, jeste da tipse ne lepite skroz do zanoktice, nego malo ispred zanoktice i da onda turpijom 180-kom lagano spojite tipsu sa noktom. One su izuzetno tanke tipse, tako da taj deo koji leže do zanoktice, tako da nećete imati problema da to fino sredite, da ne biste rizikovali da slučajno vam uleti gel u zanokticu. Što se tiče samih tipsa i izdržljivosti tipse, ja sam zadovoljan. Ja sam uradio ova druga dva i namazao sam nude boju. Lično moje mišljenje, možda bi ja malo više pinčevao da sam izlivao, na primjer, ovaj oblik, ali je zaista dobro. Znači, ne možemo da grešimo dušu da kažemo da ne valja.
Stavit ću ulje za zanovce na sam kraj, jer ću ja verovatno dizajn raditi sutra. Tako da ja postavljam ulje za zanoktice i onda vam kažem krajnji moj rezultat, šta je u stvari mislim. Definitivno je jako dobro izdržljivo, znači opet možete naravno ovo raditi, odlična alternativa ukoliko žurite, nemate dovoljno vremena, dobijate jako dobre nokte, skoro već isturpijane, da kažemo, znači nemate nešto preterano da se mučite oko turpijanja. Izuzetno, izuzetno lagano sve funkcioniše. Možete da dobijete super oblik, tako da sam ja zadovoljan ovim što smo mi danas postigli. Dužina može da se krati, tipsa može da se turpije u nekom drugom obliku, ne morate uopšte koristiti balerinu ili bilo koji drugi. Ja sam sada kupio više različitih jer ću ovim cipsom crtati, ali pre nego što počnem da crtam na njima, ja sam hteo da vam pokažem i ovu tehniku, jer su te u stvari tipse namenjene baš ovoj tehnici. A super je stvar, izdržljivi su nokti, lepo fino stoje, ok, skroz sve, znači ja sam zadovoljan. Preporuka ukoliko nađete tipsa, ako ne, poručite sa Alića. Možete to raditi sebi, jedne brzinske nokte kada vam trebaju za nešto brzo. Naravno, ove iste tipse se koriste i za press on, a o tome ćemo u nekom drugom videu snimati. Tako da, ne zaboravite na subscribe, like i share. Naravno, u komentarima molim vas mi napišite šta mislite o ovome. Da li vam se uopšte ova tehnika dopada? Da li smatrate da bi ovo trebalo da se radi? Šta mislite, hoće ovo postati trend i in? Ja mislim da opet izlivanje ne može zameni ništa, ali mislim, nikad se ne zna, sve je moguće. Super stvar na brzinske neke nokte, kad vam treba lepa apex, lepa strana nokta, sve top, tako da, I'm happy. Vidimo se u sljedećem videu, ne zaboravite na subscribe, like i share i naravno, ako već niste, zapratite naš Instagram Hair Beauty House. Velike poljubac od mene za sve vas, ćao! Društvo, na samom kraju, teo sam isto da dodam da sam postavio hrom na njih i da vam kažem još par savjeta. Naime, radi se o tome da sam ja ovaj nokat do te mere stisnuo, savio, to je spinčevao prstima koliko god sam to mogao, da bi video koliko će izdržati. Savio sam ga skroz i pukao je po sredini. Što se očekivalo od tipse, ne znači da je to loše, već da sam ja zaista preterao. Međutim, moj vam je savjet da se ovo radi ili kada neko ima prirodnu veliku nokatnu ploču, to je dugačku, ili da se radi kraća varijanta, ovo je predugo za samu tipsu bez materijala od ozgo. Jeste on čvrst, ali opet mislim da bi trebali da budu kraći. Čisti mali update, tako da ove ne računamo, ova dva proveravamo koliko će trajati još.